to je pornografija ljudskog nemorala. To je upravo to. Vi pornografski prikazujete ljude, humanizujete praktično kriminalce i uopšte neprihvatljivo ponašanje kao takvo. Jer kada vi to uradite tako i oni postaju poznati, oni postaju slavni. A šta je razlog što su slavni? To što nemaju skrupula, što ne poštuju zakon, što ne poštuju elementarni moral, ljudski moral, što ne poštuju bilo što takvo. Jer to su neki socijalni slučajevi potpuno koji u svakom društvu postoje. Ali ni u jednom društvu oni ne mogu i ne smeju da se nametnu kao moralna vertikala.